ime i kompletnog vaterpolo tima i svih nas ovde želimo. Pa jeste, ovo je drugo polufinale koje smo pobedili. Nadamo se da ćemo posle Đokovića i vaterpolista da će i rukometaši biti isto uspešni. A da su već do sada postigli izuzetan rezultat. Ja im čestitam i želim i večeras da budu tako. Nenad Manojlović, gospodin Nenad Manojlović u ime kompletne reprezentacije i stručnog štaba. Dakle, u finalu je Novak, u finalu su vaterpolisti, da li će igrati s Mađarima ili s Crnom Gorom, to ćemo znati večeras od 8 sati uveče na ovom bazenu, sastaju se Mađarska i Crna Gora i onda ćemo saznati protivnika u borbi za zlato od 8:15 u Beogradu, veliko polufinale, ali u rukometu između Srbije i Hrvatske. Još jedno mnogo sreće rukometašima, a eto minut i 7 sekundi pre kraja utakmice, 12:8 vodi Srbija protiv Italije, fantastičan meč Srbije, naravno protiv ovakvih rivala tu i tamo greške su neminovne, ali celokupno gledano ova utakmica je, što se tiče naše reprezentacije, bila na izuzetno visokom nivou. Slažete li se vi sa ovom konstatacijom koja je možda malo navijačka donekle, ali... Mislim, teška utakmica, polufinale, obezbedili smo srebrnu medalju na evropskom prvenstvu, izuzetan uspeh naše reprezentacije, izuzetna igra, nastavljen je kontinuitet uspeha vaterpola, prema tome nemamo šta da zamerimo, niti hoću da bilo šta da kažem, a kada bih govorio kao trener, kada bih analizirao normalno ovu utakmicu, ne mogli da kažemo što hoćemo, ali to uopšte nije bitno u ovom trenutku. Igrali smo dobro, igrali smo požrtvovano, imamo dobru atmosferu i to je ono što je najvažnije za ovu reprezentaciju. Pa ja rekoh malo čas, ja više navijački, evo i naše klupe, svi su na nogama, čestitaju jedni drugima, čekamo da istekne još ovih 18 sekundi. Da li će i konačan rezultat ovog meča biti 12:8, naši nešto i ne gledaju mnogo prema golu Pastorina, a i zašto bi, imaju fenomenalan rezultat, 10 sekundi, još treba sačuvati loptu, Stefan Mitrović, Italijani su se takođe predali i sada malo show programa za publiku, za naše navijače, lopta kod kapitena Udovičića. Još jednom pogled, predivan pogled na tribine, pozdravlja i Dejan Udovičić navijače. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste na ovaj način bili uz reprezentaciju Srbije. Ušli smo u finale, da li ćemo igrati sa Mađarskom ili Crnom Gorom, to ćemo znati večeras. Ono što je bitno, da smo u polufinalu savladali reprezentaciju Italije, zvanične prvake sveta. Po četvrtinama je bilo 4-5, 4-1, 3-1 i 1-1. Konačno velikih, divnih 12:8 za Srbiju. Moj stručni saradnik i konsultant večeras bio je gospodin Nenad Manojlović, predsednik stručnog saveta Vaterpolo saveza Srbije. Hvala vam najlepše. Hvala i vama i pozdrav našim gledalcima i neka nastave da navijaju za Srbiju i večeras. Može za kraj jedna molba, ovo se posrećilo, hajde da ne kvarimo, hajde da se vidimo i u finalu. Dobro, vidimo se, doviđenja. Puno pozdrava Nenadu Manojloviću, puno pozdrava i vama, poštovani gledalci, prijatno veče, svako dobro i sada 3 prsta za Srbiju u rukometu.